Nastao haos. Jutros oko 5 sati Sloba Radanović je pozvao policiju i prijavio da ga bivša supruga Kristina Kijakockar maltretira i da je, kako je rekao, pijana došla u njegov stan u Novom Beogradu naoružana, navodi Blic. Kako Blic nezvanično sazna iz MUP-a, Kijakockar upala je u Slobin stan i rekla: "Sad ću da ti izbodem nožem", i to je to. Kako se dalje saznaje, oboje su imali vidljive povrede na telu, Sloba je bio izgreban, Kristina se žalila na povredu vidu crvenila i žalila se na bol u butini. Slobin komšija, koji želeo da ostane anoniman, rekao je za Srbija danas šta se noćas desilo. "Ustao sam za posao kada sam čuo neko lupanje i viku. U jednom momentu sam prišao vratima i čuo urlikanje i psovke ispred vrata pevača. Na moment sam se prepao jer je jako čudno čuti takvu galamu u 5 ujutru", tvrdi komšija i dodaje šta je najčudnije u cele priči. Iako je Kija vikala i psovala Slobu, on je jako brzo otvorio vrata stana, što je bilo najčudnije. Kada je ušla, galame nije bilo, te ne mogu da tvrdim da je do sukoba došlo. A kada sam krenuo iz stana na autobus, video sam Kockrevu kako besno ulazi iz pevačevog stana, uopšte nije izgledalo kao da ima bilo kakve povrede, završava ovaj komšija. Ipak, iako se pojavio veliki broj informacija da je to incident i da je do njega došlo, Kija i Sloba su negirali da se bilo šta desilo i tvrde da je cela priča laž.